Ja sam, računajući i ovo finale, treći put u finalu, od dakle, mladalačkog romana Nalićija preko Nevidljivih pre 4 godine do evo Velikog rata. Dopalo mi je da dobijem Ninovu nagradu za, čini mi se, najvažniji roman koji sam napisao, i to je zaista lepa i srećna okolnost za mene i za nagradu, što to mogu da kažem sa sigurnošću. Tim pre moja, razumećete me, nervoza u ovom času veća i uzbuđenje veće, jer ne samo po mom mišljenju, a pisac ipak nije potpuno nesvestan onoga što radi, šta više, nego i po mišljenju mnogih ljudi, ovo je roman koji predstavlja dosadašnji vrhunac mog stvaralaštva. Otud zaista mislim da su danas nekako sve kockice na svom mestu i zbog toga sam neizmerno srećan. Zahvaljujem se članovima žirija. Kao što sam juče u jednom intervjuu za radio emisiju kazao, radujem se i iz toga što sam dobio 3, a ne 5 glasova, jer dobijanje 2 glasa za još jednu knjigu uvek znači da je to dobro za srpsku književnost i da se u jednoj godini izdvojilo 2 romana, a potom i svi oni koji su se našli u najužem izboru. Svi smo imali prava da očekujemo ovu nagradu, pobednik je uvek samo jedan.